Mi redovno opremamo našu ustanovu, imamo vrlo bogatu biblioteku, vrlo bogate u stvari biblioteke u svim vrtićima. Zatim ustanova je opremljena putem ovog projekta IPA 2014. Nameštajem, tehničkom opremom i igračkama za decu. I praktično tako da smo i tu veoma, mislim, naravno uvek nedostaje, uvek postoji nešto što može još da se nabavlja i što planiramo, ali uglavnom, kažem, bilo je dosta nabavki poslednjih godina. Tako da u planu su naravno još neke nabavke, odvojena su sredstva i planirana su sredstva za igračke, za nameštaj. Nameštaj naročito sada treba da bude drugačiji u radnim sobama, usklađen sa novim osnovama programa, zato što su to uglavnom otvorene police gde sve treba da bude izloženo i dostupno deci. Prosto to sam program zahteva. Tako da smo mi u toj nekoj fazi sada menjanja nameštaja, prilagođavanja, drugačijeg uređenja radnih soba. Što se tiče vrtića Prvomajski cvet, sve je tu završeno, znači funkcioniše ako mislite na ovaj novi prostor, dakle on je u upotrebi. Imamo tu decu, četiri nove vaspitne grupe, mislim ima tu i dece koje su dakle već boravile u vrtiću, samo su prešle u te radne sobe. Tako da tu sad sve ono što planiramo, to su već neke sitnice. Kažem, i oni su opremljeni delom nameštaja iz projekta IPA 2014, delom te tehničke opreme koja je u funkciji igre i učenja dece, znači svi ti laptopovi, projektori, aparati, fotografski i tako dalje, sve je to dostupno sada deci i vaspitačima.